Subotica gotova. Sad idemo u Staru Pazovu da spavamo i onda da radimo sutra Inđiju. Znači, dečko, ti si vlogir, ili tako? Vlogirka. E, a možda li se potpišiš na meti? Mogu, ovdje s Diljovim si su. Dođi. Hot food ispred, brate, roštilj, ćevapi, eno hrane, ej. Devo, devo. Pravo tamo, gledaj, food. Završili smo sup. Da, evo smo u... Ostaje nam još Indija, marš i onda marš za Kragujevac. I onda kući. Mustafa sutra će da ide u outlet. Ja idem u... Ide da u outlet da kupi nešto. Ne znam da se vidimo u Staroj Pazovi, izgleda da smo u centru grada. I čuje se neka muzika, sad ćemo... Ajde da se ne vidimo, sad ćemo da popijemo pivo. Sad ćemo da popijemo pivo, nećemo ni da jedemo jer čujemo neku muziku, ne možda se desi. Dimo, gdje ulazimo? Ovo je Skeleđio, Skele... Iao! Ovo bolje da vidim. Ja ne znam kako sam spavao, ali sam se naspavao. Ti nisi spavao, ti si klimao, vrati. Ali bukvalno kao da sam spavao jedno 7 sati, a spavao sam 10 minuta. E, krenuo, slike i vraću, daj mi nema. Zdravite. Prijetno. Ljudi, neka anakonda ujela Rike, da vidimo šta je to tačno. Gdje si ti to... Ne znam, brato, teko mi je to sve, ovdje uvijek izgleda. Čekaj da počeš nam bravo. Prošla je pesma. Jeli, odakle ti znaš ove pesme uopšte? Pa ja sam Srbin. Izvini, Srbine, nisam te prepao. Afrički Srbin. Afrički, da, ti si afrički Srbin. Da. Ja nemam više razloga da volim. Bam, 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 ah. Ovo će žita da pati. Šta je ovo bilo? Vidimo se, čao. Super je, vidimo se, čao. Maša Allah, kakav girus, bro. Ovo je stvarno bomba. Ovdje ljudi su skroz u gasu. Sviđa mi se ovaj grad, ja bih da živim ovdje. Da nađem neku normalnu djevojku i da je oženim odmah. Dobro večer. Šta jedan? Palačinke, brate. Nemoj da zajebavaš, sa čim hoćeš? Palačinke. Ja hoću, ne, hoću evro krem i plazmu. I ja ću krem i plazmu. Tri krem i plazmu.
Ako vas nema do 12, onda ne računa više na vas. Imamo jednu jednokrevetnu, jednu dvokrevetnu na Lazar ili na Nenad Tanasijević, evo 3 na 3. Sobro 6 za mene, da, gde je francuski. A onda lična karta će... Za drugu stovu. Evo je lična karta za francuski. Prvaka, vrhunski, uistinu... Imamo pričinu gore, to je sad, to je sad ovdje. Ako što imate internet, uložite iz internet. Viva sunce i onda kucate jedinicu 5 puta i dvojku 5 puta. Odlično, hvala. I ovo treba kao da montiram. Čas, 3 sata ujutru, možda spavam, ujutru imamo doručak u 9 i u 10 smo u Inđi, laku noću.